U Somboru 50 i neke, pamtim dobro ko juče se zbilo. Sankama smo došli sa salaša, idemo na Bunjevačko prelo. Sankama smo došli sa salaša, idemo na Bunjevačko prelo. U tom Somboru svega na volju, svega ima, to istina, pa i žene piju vina u tom Somboru. Veliko mi je zadovoljstvo kada u emisiji mogu da ugostim mog bivšeg kolegu po peru, a inače velikog ljubitelja dobrih specijaliteta zapada i severa Bačke. I tu smo nekako slični, a možda očekujete da ćemo se naći u tako nekom ambijentu, međutim, meni je zadovoljstvo da predstavim sadašnjeg direktora turističke organizacije Sombor, gospodin Miroslava Božina, nekadašnjeg novinara i autora knjige i ostalih stvari o kojima ćemo danas pričati. Dobro nam došlo. Još bolje vas našao. Mi nećemo sada o turizmu u Somboru, ali moj povod je za razgovor bio jedna prestižna nagrada koju ste, evo, pre nekoliko dana, početkom oktobra, dobili za jednu izvanrednu emisiju koja je u stvari u sklopu jednog serijala Priča o čardama dunavskim. Kad je to tačno bilo, kako ste se prijavili na taj konkurs i koliko je vama značajna ova nagrada kao jedan dodatak vašem CV-u karijeri? Osvojili smo prvo mesto na Međunarodnom festivalu Podmoskovlja Bratina u Rusiji sa filmom Pikesta Tromeđi, koji smo posebno poslali na taj festival, preveli ga na ruski i adaptirali u određenoj minutaži. I to je deo našeg serijala Čarde na Dunavu, koji se evo sad emituje i drugi serijal, i mi imamo ukupno 40 emisija. To je Priča o Dunavu, o čardama, i to je nešto što ovde postoji od ulaska Dunava u Srbiju. Došli smo u drugom serijalu do Beograda i hteli smo da snimamo i niže do Đerdapa, međutim nismo mogli zbog visoke vode ovog leta, ali ćemo to da nastavimo. A serijal Čarde na Dunavu je Priča o Dunavu, ljudima, paprikašima, ostalim jelima od ribe i svemu onome što okružuje ovo naše podneblje. To je prva nagrada, samo da kažem, kategorija Mali zavičaj. 60 televizija je poslalo otprilike negde oko 200 svojih ostvarenja i onda je ovo, time dobija još više na značaju ova nagrada. Sad ste rekli, snima se drugi serijal. Prvi serijal ima 16 epizoda. Mnogi naši gledalci mogli su da prate na RTV Vojvodini. Drugi serijal je u toku. Zašto ste se odlučili, pošto je ta epizoda Pikes Čarda snimana pre nekoliko godina, da li zato što je vaša prva epizoda ili zbog toga što je to najstarija čarda? Zbog teme. Nije to najstarija čarda, daleko, daleko bilo, ima čardi po 200 godina starih, ali jednostavno smo to uradili zato što smo smatrali da je to dobro, da je to primereno. Ja sam našao ruskinje koje su prevodile, pa sam, kad su videle tekst, pitao sam, i kad su videle sliku, pitao sam hoće li to da se primi tamo. Onda su rekli, to je slično kao Volga, jedino što mi nemamo te čorbe, odnosno paprikaše, a sve ostalo je isto. I onda smo mi to uradili na jedan način da prilagodimo tom festivalu i jednostavno smo otišli sa Radiotelevizijom Vojvodine, koja nam emituje taj serijal. Mi smo nezavisna produkcija koja se zove TNT Promotion i pravimo i ostale žanrove, dokumentarne filmove i još neke druge stvari, bavimo se izdavačkom delatnošću, odnosno publicistikom u oblasti gastronomije i turizma. I jednostavno smo tog Pikeca, imao sam ja tri kandidata za tu emisiju, ove nove nismo još bili doterali, to smo i letos slali,
i onda bilo je Pikec, bilo je Florida i bilo je Čarda na kraj sveta. Ta na kraj sveta je sad i prva epizoda koju smo emitovali u novom serijalu, ona nažalost više ne postoji, ali tada je bila lepa i sve je bilo dobro, jedino je bilo puno muzike i nismo znali da li, kako će to biti prihvaćeno ta muzika tamo i onda smo to eliminisali, a Florida je isto jedna lepa pričica, to je Čarda kod Bačke Palanke koja je dobila po imenu Florida i sasvim je jedna bezlazna priča, međutim zbog imena Florida nismo hteli da idemo u Rusiju s tim. Дунай – река мощная. На пути от Шварцвальда до Черного моря на протяжении 3000 километров она носит многие тайны. Набухает, угрожает, разрушает и разоряет. Выкраивает новые берега и острова, но и создает широкие просторы и картины, которые невозможно забыть. Огромное количество воды ищет возможность освободиться, спуститься в затоны, заглянуть в болота и леса, в которых растительность бует и где с удовольствием ложится на нерест рыба. Протекая через 10 государств, эта великая река соединяет тысячелетия, связывает народы и сближает различные культуры. Люди на берегах Дуная в Сербии сохраняют и лелеют многие традиции. Одна из них – чарды. Слово «чарда» персидского происхождения и означает «чердак на четырех столбах». Такие дворы были созданы на дорогах между или в конце поселений, а также вдоль водных путей. В них обедали, отдыхали, ночевали люди и лошади, которые в давние времена вверх по течению тащили баржи и суда. Сегодня чарды – место для отдыха и релаксации, где так же, как и раньше, можно хорошо поесть, попить и повеселиться. Tako da jednostavno to je bilo stvar selekcije i zahvalimo se Radio Televiziji Vojvodine koja je to nas obuhvatila i mi smo u njihovoj selekciji otišli i eto to smo osvojili. Zbog čega čarde imaju poseban šmek i zašto su one značajne u turističkoj ponudi regiona? Treba otići povidjeti zašto. Šta je vas privuklo da radite serijal? Šta me privuklo? Privuklo me to što u mom blatnjavom i prašnjavom staparu je bilo samo prašine i blata i bilo je kukuruza i žita i onda kad su nas vodili kao decu na čardu, to je za nas bio novi svet. Znači, Dunav, svežina Dunava, prirode, ptice i sad sve što tu ide, miris čorbe, paprikaša, onaj miris piva koji je tad i špricere koji nisam tad voleo. I jednostavno mi smo kabesu pili klakere i onda dugo, dugo godina posle toga na jednoj čardi koju smo u koju sam bio kad su nam svirali tamburaši meni je sjednula ideja i mi smo eto tako snimili taj paprika. Čarde su najozbiljnija ponuda na Dunavu sem gradova, sem Novog Sada i Beograda i Đerdapa i nažalost mnogi ni ne znaju to, mnogi ni ne znaju, znaju da možda postoji neka njihova čarda, a ona dalje na 20-30 km se ni ne zna. I eto, mi smo pokušali da afirmišemo tu, pa smo onda tu pravili jela raznorazna, pa smo dovodili raznorazne ljude i jednostavno te čarde su prirasle za srce ljudima i kada smo leto snimali
Bilo je interesantno kad bili smo u Harčašu u Apatinu i snimali smo Paprikaš od Pači Paprikaš. I pitaju koja ste televizija, ja kažem Čardino drugo, bravo, ajde da vas častimo, sedite, jedite, pite i tako dalje. I videli smo da je to prijamčljivo. Novi serijal smo krenuli sa Čardom koje više nema i tako se zove, beše Čarda na kraj sveta u Kovilju, jedna potresna priča. Nismo nikog ne osuđivali, ona je jednostavno nestala i mi smo zabeležili ta sećanja. Mire Banjac, Baneta Krstića, Miroslava Josića, Višnjića, učestvuje tu apsolutno romantično, onda imamo sećanje novinara Ljube Vukmanovića o tome kako je Miroslav Atić pre 30 godina spasao tu Čardu od inspektora jednog, ali evo sad nažalost više nje nema i sledeća Čarda je Čarda Plava ruža u Apatinu, gde smo ispričali jednu priču koju je bilo povod da to snimamo, a to je kako je Željko Rebrača sa svojom porodicom otišao na Havaje kad je igrao prvu sezonu u Americi i dobio nagradu i onda dobili su 10 dana na Havajima i peti dan su se on se spakovao, ovi kaže da ćeš, idemo, kaže ma kakvi su vam to Havaji, tu nema ni paprikaša, ni Dunava, ajde idemo, došlo da jede paprikaš. I onda je cela priča o toj Čardi i tako dalje, imamo Harčaš, imamo Dondo, imamo Čardu Andrić, nije samo Dunav, zove se Čarde na Dunav, ali to je Dunavska voda, znači to sve imamo u Kruščiću, Čardu njena noga, tako da je to veoma, veoma interesantno, ja preporučujem. Čarda Pikec nadaleko je poznata po dobrom ribljem paprikašu, znači mi kuvamo izuzetno dobar ribi paprikaš, po dobroj ribi na tanirači, znači pečemo ribu na tanirači, tako da nam dolaze gosti sa svih strana, znači i Hrvatske, pošto se nalazimo blizu Hrvatske, dolaze nam iz Hrvatske, dolaze nam iz Mađarske, dolaze nam naši gosti iz Beograda, Sombora, Novog Sada, Subotice, Bajmoka i širokoline. A gosti će najbolju ocenu da daju za našem paprikašu i pečenoj ribi. Ovo stvarno nema nigde na svetu, zaista je predivno. Mi smo za ovo čekali 4 godine da dođemo ponovo. Da tako divan paprikaš i uopšte smuđi sve ostalo koje ima samo ovde kod nas na Dunavu. Nismo bili ovde, otešli smo i živimo u Vancouveru. Tamo ima druge vrste, ali ovako nešto nema. Nijedna nije tako dobra kao ovde. Tako napravljena i spremljena na ovako originalan način, ja čini mi se po ovakvim domaćim receptima koje se nam može naći ovde, nigde više. Čarde Pikec, прежде всего известна по паприкашу, густому, острому, приготовленному из сазана или мешаной рыбы, с обязательно сваренной к ней лапшой. Свежая, вареная или жареная, рыба здесь превосходный и пользующийся большим спросом деликатес, который сопровождается свежим воздухом и прекрасным видом на просторы Дуная и буйную природу. Чарды и не совсем всегда удобные и комфортабельные, но гости не смотрят на каждую мелочь. Они знают, что, как правило, чарды – это не рестораны высокого класса, где все сияет и служит по строгим правилам. Наслаждение гостям доставляют обычные столы и скамейки, хорошая еда. Чарды Пикец известна также по рыбе в маринаде – фирменному блюду, которое здесь готовят сами. Вместо фруктов или овощей в стеклянных банках находятся куски толстолобика и белой рыбы, которые после копчения кладут в банки с маслом и специями. Затем томят в течение 10 или более часов, пока кости не размякнут так, что вкусные кусочки рыбы можно есть без проблем, как закуску. И мало часто помянули, да сте иста пара. А чудни су путеви господни. Это мы се наши познаемо се. Iz neke druge priče, od pre nekoliko godina, ja se vratih u Sombor, vi se vratiste isto u Sombor po zadatku i tako. Ali, vi ste svojevrstan hroničar vremena, jednog vremena i čuvar neke tradicije. Ja moram da pomenem da ste objavili knjigu monografija Stapar, priče junaci, light motiv, isto su paprikaše i tege to delo i ostali specifikumi stapara. Stapar je
posebna priča za sebe. Nije čudo što ga zovu Sedmom republikom. Šta je ono što karakteriše vaše rodno mesto? Ja sam rođen u Staparu i živeo sam dok nisam završio srednju školu. Onda sam otišao u Suboticu, gde smo se i videli. I onda sam iz Subotice otišao u Novi Sad i sad nisam se ja vratio u Sombor. Ja sam tu samo došao da odradim nešto i onda ćemo da vidimo šta ćemo. Ja živim u Novom Sadu, a ja da vam iskreno kažem, za svim ovim sad našim podelama, ovim političkim feudalizmima i svemu ostalom, meni mala i Vojvodina i Srbija. Prema tome, mi pokušavamo ovde u Somboru da napravimo jednu priču koja će da bude turistička, da napravimo ekspanziju, da dovedemo turiste iz zemlje, iz inostranstva i da to bude nešto. Što se tiče Stapara, Stapar je nešto posebno i ja sam emotivno vezan za taj Stapar. Nažalost, u današnje vreme nema ni sluha, ni volje, ni novaca, ni da se tu nešto napravi. Možemo i tu da napravimo turističku priču, ali to je svaka vaška obaška zavisti. Pitaju se šta mu je trebalo to da dođe, nije mi trebalo ništa, došlo se zato što sam hteo. I mislim da može da se napravi i turistički i privredno. Evo, ove godine je umro možda najzaslužniji građanin Stapara u ekonomskom smislu, Živojin Simin. Nikomu nije održao govor na grublju. Prema tome, Stapar je specifičan, ali sve može. Meni kažu da sam više kao Sremac, malo sam Bačvanica, ali malo ovako neke naravi i ja to ne pridodajem, ja volim to svoje, ali jednostavno želim da to ide sve napred i da pokušamo da napravimo nešto što će ostaviti traga, još pre što će doneti pare. Zašto došao u Sombor? Zato što sa najmanje para u turizmu možemo da postignemo najveće efekte, a to da sad čekamo avione, kamione, milione, to dobro došlo sve, međutim teško da može da se izvede i mora se stvarati. Postoji neka infrastruktura, postoji nešto što mislim da možemo da odradimo, ali mora da se radi. Dobro, i Stapar ima i svoj brend, Staparski ćilim i što kažu, onaj somborski... Šta ćilim? Somborski sir u kačici se jede. Je li tako? Kažu da je somborski, a u suštini je staparski, koliko ja znam. Počelo u Staparu. To vi u Somboru ne priznaju, ali počelo u Staparu i to sve ima 1762. godine, je na Staparskoj pustari, tada je Stapar već i postojao, popisano 44.000 ovaca. I taj sir je počeo da se pravi tu, po okolini salašima, i tako zadržao se na salašima i što je najtužnije, taj sir više ne postoji. Pravi ga tam lekar u Staparu, a to sad sve ide sporadično, to ne ide. Jedan od zadataka naših je da taj sir promovišemo, da promovišemo kulen lemeški. Nema Stapar sa maćinim, ima golubovi, ima kukuruz, ima Stapar imao prvi radio stanicu 1959. godine, do duše ilegalno, pa imamo rasu golubova, pa svega i sve, imali smo i aerodrom, dok ga sad nisu preorali, posle bombardovanja Somborskog. To je Stapar je bio centar vazduhoplovstva u severozapadnoj Bačkoj, međutim nažalost, kao i sva sela, to polako odumire, ljudi se iseljavaju. Ali ono što se meni jako sviđa u Staparu jeste da su strahovito čuvari tradicije. Evo, ja ću vam samo i reći jedan podatak. Dok sam bila student ekonomskog fakulteta u Subotici, pokojni profesor Jančurić, koji je predavao statistiku, kada je na volšeban način, ne znam kako, doznao da je moja majka, baka za ove koji ne znaju šta je majka, poreklom Staparka,
Njega više nije interesovalo, ni koliko ja znam, ni šta znam, nego je bilo da moram saznati, kad se ona udala u Sombor, koliko je donela dukata i šta je donelo šafira. Znači, nije bilo šanse da ja nastavim se ispitom dok ja nisam sutradan došla sa tim podatkom. I ono što i dan danas prepričavaju stari profesori na ekonomskom fakultetu, kada su išli s njim na simpozijume, na seminare, na studijska putovanja po Evropi, kaže da nije bilo mesto u kojem su otišli, da nije postao jedan, barem jedan staparac koga je Jančurić poznavao. Da li je to tačno, ste vi jako dobro povezani i jako dobro znate gde je ko raspoređen po belom svetu? 2002. godine smo napisali profesor Ćurčić, Branislav Ćurčić i ja, koji je sad direktor arhiva u Somboru, ja ga zovem glavni arhivator, i u toj knjizi smo imali skoro 500 likova, pošto je bilo to povodom 250 godina, onda smo krenuli 250 likova, pa ispalo eto 500. Duplirali smo, valjda će mi za knjigu i za 500 godina stapara, a onda smo, kad smo to sabrali, iznenadili smo se koliko ima ljudi, tako, i kad je zašla knjiga, onda još dva puta toliko se javilo zašto nas niste. Tako da, sad mi radimo jednu knjigu koja zove Staparci, koja će biti ozbiljnije. Tu ima neke stvari koje šira javnost ne zna, a mislim da ćemo to da obradimo dobro i da to bude ovako jedan dokument o tome šta je stapar, ali naravno stapar sad sve više i više ide. Ova, kako se zove, Bosanska Dubica, odnosno sad Kozarska Dubica, se proslavila po tome što ima fabriku za preradu kukuruza. To je trebala fabrika biti u Staparu, treba biti spomenik kukuruzu. Trebalo je svašta da se uradi, nažalost nije uradilo. E, zato ste vi tu, niste slučajno i postavljeni za direktora turističke organizacije Sombor, da nekako to sve objedinite, da iznesete. Imate dosta i minulog rada, iskustva, znanja, poznanstava i svega, i ako iko ja se uzdam jako u vas, mada sam rekla neću vas pitati ništa o turizmu, ali moram da vas pitam, evo za kraj razgovora, gde vidite najveći potencijal što se tiče turističke ponude Zapadne Bačke? U čemu je najveći potencijal? U Močvari i Prašumi. Mislite na lovni, ribolovni turizam? I... Lovni, ribolovni, onda taj adrenalinski, avanturistički ili pustolovni, vojnički turizam, to je sad nešto drugo. Sombor ima 5000 noćenja mesečno, dok je bila kasarna. Nema sad ni hotela, ni ostalog smeštaja. I sve to ide uz ove kafilerije i sve ovde ide interesantno. Ja kad sam došao, sam rekao, nema veze kafilerija, kupit ćemo maske, pa ćemo deliti turistima neke idu s maskama. Mora to sve da se sredi, mora da se uradi. Naravno, postoji ovaj gradski deo kulture, umetnosti, onda imamo ono što se zove istorija, što se zove tradicija. Mi smo pre nekoliko godina u najezdi tih projekata stapar ušao nekad sela sa posebnim prioritetom turizma, pa obećali pare, na kraju ništa od tog nije bilo i nema i danas ništa, ali smo mi napravili onda jedan ovako ručak koji treba da bude onako bački, pa smo malo otišli, videli etno sobu, videli crkvu i došli još, Sava Stojković je bio živ, došli u galeriju i tu proveli sat vremena, pa prvo šetali Somborom i napravili onda pauzu, pa smo se vratili u Stapar, pa onda jelo piće i svirači i može sve da se napravi. Govore nama, nemate šta, ima šta ima, krenut ćemo prvo od onog što možemo, a onda ćemo da vidimo kako ide. Kao nemate ovo, nije imao Pariz sa Eiffelovu kulu dok je nisu napravili, pa kad su napravili nisu znali šta će s njima, pa je sad najveća svetska atrakcija turistička. Prema tome, ne treba Sombor da bude Pariz, ali bi bilo dobro kad bismo te sve potencijale ujedinili i evo ja sam razgovarao, mnogi ljudi to hoće, imaju napore, pogotovo ti ugostitelji hotelijeri koji imaju zvrje kafane prazne i sobe isto prazne, hoćemo da zaposlimo i pekare i mesare i suvenire i sve redom i da dovedemo
turiste i ne možemo praviti manifestacije da se samo zabavljaju Somborci kao što je Kotlić, kao što je pozorišni maraton. To mora da dođe svet iz zemlje i još više iz inostranstva, a to je sad već kako ćemo raditi neka druga stvar. Znači, u suštini sve na nama, treba da uložimo snage i potencijale, imamo. Hvala vam puno na ovom razgovoru, znam da ste zauzeti, da imate mnogo obaveza, ali želimo vam mnogo sreće u daljem radu. Hvala vam. U Somboru 50 i neke, pamtim dobro ko juče se zbilo. Sankama smo došli sa salaša, idemo na Bunjevačko prelo. Sankama smo došli sa salaša, idemo na Bunjevačko prelo. U tom Somboru svega na volju, svega ima, to istina, pa i žene piju vina u tom Somboru.